U selu u kojem postoji tradicija školskog obrazovanja od 1772. godine, u školi koja je nekada brojala više od 100 đaka, a danas ponovo odzvanja dečijim glasovima, živi i radi čovek koji je učitelj i to, kako sam kaže, bilo mu je određeno još od prvog dana života. Tomislav Popović rođen je u stanu koji je pre toga bio učionica, u školi u kojoj je njegov otac bio direktor. Sudbina je, čini se, odavno napisala njegov put. Od detinjstva do danas, kroz studije i prve učiteljske korake, nosio je istu misao. Da nastavi porodičnu misiju i da škola ne bude samo zgrada, već srce zajednice. Kada je 2000. godine došao u Radimnu, nije preuzeo samo razred, već odgovornost za opstanak srpske zajednice, jezika, identiteta i sela. Prošao je kroz težak period kada škola godinama nije imala nijedno dete, ali nije odustao. Danas, posle pauze i tišine, u učionicama je ponovo 16 rođaka, a naredne godine biće ih još više. Tomislav nije samo učitelj. On je pokretač, organizator, hroničar i čuvar tradicije. Predsednik je Kulturno-umetničkog društva Sveti Nikola, inicijator u očuvanju tradicija i brojnih običaja, školskih svečanosti i folklornih nastupa. U zgradi škole osnovao je i mali muzej, dedinu sobu, prostor u kojem predmeti pričaju o vremenu kada je Radimna vrvela od života. U njegovoj školi zidovi hodnika i učionice nisu prazni. Oni su galerija dečije mašte, umetničkog umeća, porodične saradnje i zajedničkog stvaranja. U vremenu brzine i otuđenosti Tomislav Popović pokušava da uspori korak, da decu skloni od telefona, toksičnosti, socijalnih mreža i približi ih knjizi, igri, ručnom radu i crkvenim običajima. U Radimni se domaći zadaci rade u školi. Roditelji su deo svakog projekta, a tradicija nije uspomena, već svakodnevnica. Ovo je priča o učitelju koji školu, obrazovanje dece i mladih ne doživljava kao posao, već kao poziv. O čoveku koji veruje da se selo može sačuvati ako se sačuva škola i da se budućnost gradi tako što se poštuju koreni. A kada ste počeli da se bavite ovim poslom, da kažemo? Pa, znate kako kažem, ja to volim i da naglasim, prvog dana života. Ja sam se rodio u osnovnoj školi Sveti Sava u Sokolovcu. Otac mi je bio direktor te škole, pa tako da su napravili neku vrstu apartmana u školi. Tako da sam se rodio u jednoj učionici i od prvog dana voleo sam ovaj svoj posao. 81. kada smo krenuli iz Sokolovca, zato što su tatu zamenili na mesto direktora, pa smo otišli u Novu Moldavu, nastavio sam srpsku školu u Staroj Moldavi i pratio sam ideju ovog svog poziva da nastavim mamin i tatin posao kao apsolvent Pedagoške akademije u Vršcu, bivšoj SFRJ u Jugoslaviji, 93. 95. I odmah sam odslužio i rok vojske, tako da sam 97. krenuo posao učitelja, gde je bilo mesta. Onda to je bilo u osnovnoj školi u Mačeviću, srpska škola, to je bilo. I sačekao sam 2000 godinu da dođe, da se oslobodi mesto u Radimlji. Od tog trenutka sam došao ovde kao učitelj Radimske škole, zato što volim ovaj posao, mislim da ga dobro radim i već toliko godina uspeli smo da sačuvamo, da očuvamo, čak i da unapredimo ovo naše školstvo, jako smo imali taj crni period 2007. kada su nam pošli negde 90% mladi i osetili smo 2014. znači posle 6 godina, gde nismo imali 2-3 godine ni jedno dete, tako da je škola uzela neku vrstu pauze, 10 godina dok se to nije malo stabilizovalo i onda uspeli smo 2024. da ponovo pokrenemo ovu našu prelepu školu Svetu Nikola Radimnu, tako da sad već imamo 16 đaka, a do godine idemo na 20. Sve ovo što postoje i u učionicama i na hodniku i vidjet ćemo malo kasnije u sledećoj prostoriji gde imate i muzej. Sve ovo ste vi pokrenuli. Ko vas je podržao u ovom poduhvatu? Pa iskreno da vam kažem, ništa bez porodice, a meni je porodica i đaci i njihovi roditelji, celo selo, zato što mi zajedno to radimo.
Uspeli smo da pokrenemo taj tradicionalni način nastave u modernom smislu, zato što moramo neku vrstu prodati svoje umeće. Da bi nam deca dolazili, imamo, hvala Bogu, dete koje dolazi iz Divića, pa iz Belobreške, pa iz Srpske Požežene, dolaze deca ovde kod nas u školi, a bus im prođe pored drugih dve škole. I oni ipak roditelji dovoze i ovde zato što imamo tu bogatu aktivnost. Sve što vidite, naša škola je puna svega i svačega, a to zajedno radimo, zajedno stvaramo. Volim decu da promovišemo, da budu kreativna, da budu bistra. I svaki dan imamo nešto, svaki dan nešto radimo. Čak danas, kao što ste videli, imamo naše dve bakice koje su sa nama i učile su decu da štrikaju, pa imamo dan gastronomije, pa sutra bit će fašanke i svaki božji dan nešto moramo uraditi da bi ta deca došla kod nas, a i da učimo puno. Učimo srpski, hvala Bogu, učimo naš maternji jezik, poštujemo i Rumune, poštujemo sve, ali ipak gledamo da toj deci pružimo ono prelepo detinjstvo kao što smo mi imali. I kao što vidim, kao što smo i danas videli, uspeli ste da aktivirate i meštane, da u dosta velikom broju, mi smo ovde, da ne zaboravimo, snimili i jednu emisiju o zimskim običajima, božićnim običajima, gde takođe je veliki broj meštana iz sela učestvovao. A evo sada dve bake su tu da uče male devojčice kako treba da se štrika, kako se rade ti ručni radovi. Ono što ste rekli u gastronomiji, ko vam tu pomaže? Pa i jeste, tu nam je teta Nada, ona nam je glavna zajedno sa teta Delijom. Imamo i roditelji koji uvek su prisutni tu među nama. A ovo što vi ste naglasili, pokušavamo svaki taj naš običaj, pokušamo da sačuvamo našu vezu sa crkvom, tako da smo prisutni, ama baš na svakom običaju. Bili smo na matericama, pa onda išli smo da režemo badnjak, pa držali smo programe folklora, pa imamo, na primjer, ove godine, evo, slavimo već 26 godina običaj i tradicije, stari, budućnost, mladi. Velika pomoć, veliki prijatelj nam je Savez Srba u Rumuniji, to uvek naglašavamo i to treba da se zna, da nije bilo njih, ne bi ni se uspelo ni da se pokrene ova škola. Ali uglavnom roditelji su ti koji su uvek prisutni, koji uvek žele da njihova deca stvaraju, da njihova deca imaju tu sigurnost u školi, jer ovo je dosta čudno vreme. Deca više nisu kao što su pre bila. Znači, sada su bistra, pametna i mi smo bili, ali bili smo više praktični. A njih pokušavam da ih držim što dalje od telefona, ovde niko ne dolazi sa telefonom, svi imaju uniforme sa svojim imenom. Evo, sutra spremamo, kao što sam vam rekao, fašanke, pa odmah krećemo posle fašanke, idemo na učiteljski bal u Rešici gde su naši folkloraši na scenu, prikazuju običaj kumačanja. Preskačemo vatru da ne bi nas ujele zmije, imamo te, pa idemo za vodicu, pa za vrbicu. Pokušavamo da naučimo ove naše male da su naši preci bili vredni, pametni, dobri ljudi koji su se dosta napatili. Pričao sam i baš juče o holokaustu, imali smo lekciju o holokaustu i onda sam i spomenuo i Baragan, spomenuo sam i komunističko doba, spomenuo sam i ove naše stare koji su poginuli za vreme partizana, pa njihovi roditelji su se napatili da to nekako prevaziđu. Znači, imali smo i mi naše tuge i pokušavamo ove naše mališane da privučemo ka zdravom načinu života. Zato i naši zidovi su puni svega i svačega. Svakoga dana nešto lepimo, crtamo, ali 8 sati u školi volonterskog rada, 4 sata čistog volonterskog rada je zbog njih. Danas, kako ste mi rekli, imate 100 dana škole i povodom tog, da kažemo, praznika, školskog praznika, deca su napravila neke jako lepe, interesantne radove u kojima oni obeležavaju taj datum, 100 dana od škole. Kao što sam napomenuo, ovo su moderna deca, deca koje vole da se istaknu i onda pokušavamo da ih
sačuvamo, pokušavamo da ih nekako upozorimo na ovo sve što se dešava oko njih, da nije samo taj naziv ti socijalne mreže, nego da je realan život realan, tako da ovih 100 dana škole koje smo mi baš danas proslavili, deca su uradili svaki projekat zajedno sa svojim roditeljima, gde su na njihov način obeležili tih 100 dana. Na primjer, Dragan je nacrtao jednog ježića, pa onda 100 bodlji. Pa imamo Jovana koja je uradila lepu priču o svojih 100 dana u očuvanju srpskog jezika. Pa onda tu su lepili, ima svakojakvih leptirića, ribica. Stvarno su pokušali da budu što kreativniji. Znači, 100 lovčica i svaki dan im je bio poseban. A jako interesantno je što u tim projektima uključujete i roditelje. Uvek. Da oni, Uvek. to je i nastavak komunikacije i zbližavanje roditelja sa decom, a i roditelji i deca sa školom. Istovremeno sve kroz najlepši način izražavanja, to je kroz umetnost, da kažemo, kroz ručni rad, kroz i društvenu i duhovnu implikaciju. Jeste, još se moji roditelji puno puta naglašuju to da i oni idu zajedno u školu sa svojom decom. Znači, svaki dan oni nešto dobiju, neku poruku od nas, neku sličicu, neki videozapis i ove radnje, ove zajedničke, ti zajednički projekti zbližuju roditelji. Svuda ima probleme. Svaka porodica ima nešto na dušu, jer naročito ovde u Dunavskoj klisuri nema baš posla, nemaš gde da se zaposliš, ne postoji ni jedna veća fabrika ili nešto. A ovo zbližavanje sa roditeljima je jako dobro. Naprimjer, sledeće nedelje, 6. marta, slavimo kao Dan mama, a to slavimo neku vrstu bečkog bala, bečki valcer, gde naša deca poslužuju svoje roditelji, neku vrstu konobara, pa igraju i poslužuju sa večerom. Onda mame uživaju jer su one dokaz da svoja deca poštuju mama. I onda te projekte koje radu zajedno sa roditeljima, to je ta kreativnost i zbližavanje. Sad, da li se neki roditelj naljuti, da li nešto, mnogo je dobro da sarađuje zajedno, zato što mi domaći zadatak radimo u školi. To je dobro. Oni kad odu kući, roditelji su svi zadovoljni, mirni, deca su, kako kažu oni, namirena, sve je okej. I onda, kada sarađuju dobro, vidu tek ponegde gde je neki mali problemčić i ovo i to. Zajedno sarađuju. Mi čak i ručamo u školi. Deca odlaze kući sita, mirna, sve su u redu. I to roditelji putem cateringa uspevaju da urade i čak teta Nada i teta Delja svake nedelje nam pripreme po nešto slatko. Da li je to krofna, da li je to neka palačinka, da li je to neki langoš. I zajedno sa klincima rade. I roditelji su dobri za to. Da ne kažemo da su prihvatili dobro, jer stvarno svaki dan oni učestvuju u ovoj našoj školi. Jer šta dolazi, vidim ja, imam ja ćerku stariju, sad je 8. razred i sina koji završava gimnaziju i dolazi i dosta teška vremena gde profesori nemaju vremena, gde su svi nekako u nekim nervima. To je ovaj brzi način života. A mi pokušavamo u Radimlju malo to da zaustavimo. Ipak Radimlja ima 1772. Znači, bližimo se da proslavimo 250 godina, jer 10 godina smo držali pauzu. To je čiste nastave. Imamo u muzeju, vidjet ćete, pre 70 godina, pa ovdje je bilo 120 đaka. Tu su sela koje su bujala, pa porodice sa 9-10 deca. Sad imamo porodice koje nemaju ni jedno. Imamo prazne kuće. Ali, hvala Bogu, nekako se ovi naši mladi lagano vraćaju. Vraćaju se iz inostranstva, da li tamo zagustilo, šta se dešava, i onda pokušavamo da im pružimo nešto što će već sačekati. Znači, da imaju tu tradiciju, da imaju običaj, da na našoj zavetini još se igra u centru sela, da budemo uz crkvu, da idemo, da režemo kolač. A šta sam najviše primetio da u vaša ova 4 razreda, koliko imate ovde zajedno sastavljena, imate i decu koje dolaze iz okružnih mesta, neki čak na 20 kilometara, što je stvarno velika stvar da uspevate da ih približite, da ih privučete, dođu
u ovoj školi, jer sigurno roditelji prepoznaju kad imaš jednog učitelja, jednog nastavnog kadra koji ne radi to kao posao, već radi to kao poziv, radi to iz ljubavi. Sada imamo četvorogodišnji, ovu našu nastavu koju radimo, imamo simultano predavanje sa 4 razreda, 16 đaka, do godine idemo skoro 20. 19 imamo sigurno 20 i dolazi još jedan novi učitelj. Znači, bit će 2 učitelja ponovo radim, što nije se desilo, već ima 25 godina ovde. I to je za nas dobro. Imamo decu rumunske nacionalnosti koje dolaze i uče srpski, ali im pomažemo, pripremamo, radimo mnogo više. Imam puno dobrih učitelja svuda i u Gornjem Banatu. Mi imamo naš način rada da bi privukli ovu decu i roditelji su ti koji vide, koji primetu, koji dolaze, koji podržavaju naše akcije. Ponekad se neko i naljuti, ponekad nekome nešto ne odgovara, ali uvek pokušavamo da to rešimo među nama. Imamo te česte sastanke sa roditeljima gde pričamo šta ćemo, kako ćemo. Deca učestvuju čak i u inostranstvu, idu sa mnom, ovi mali, to su svi školica folklora. I uspeli smo da stvorimo tu zajednicu koja živi. I onda imamo puno sveta koji dolaze sa strane. Pokušavamo da održimo te akcije. Imali smo puno pomoći. Naprimer, Saša Jašin je uradio monografiju Radimlje. To je bila fantastična reklama za nas. A evo ove godine, 23. maja, prikazat ćemo našu knjigu o društvu Svetog Nikole, zadnjih 25 godina od kad se osnovalo, u redakciji Saveza Srba, znači izdavaštvo Saveza Srba, i to je opet velika prilika da se malo pohvalimo. Koliko može da bude lepa škola, koliko može da bude interesantno doći u školi i učiti u ovakvim okolnostima, iako kao što kažete, vaše mesto je malo, vaše finansijske mogućnosti su ograničene, veoma ograničene. Eto, ipak uspeli ste da imate i najnoviju tablu, tehnološki govoreći, i koristite i internet, koristite i ove socijalne mreže, imate na socijalnim mrežama, objavljujete sve aktivnosti koje ima vaša škola, vaša deca, čime se bave, kako rade. Evo, ovi radovi o kojima smo govorili, 100 dana škole, koliko su lepo urađeni. Ja volim da je učionica puna boja, puna života. Znači, uvek kada god radimo nešto, ja kucam eksere, mi lepimo, mi stvaramo i stvarno svake nedelje menjamo sa zida šta imamo. Škola u Radimlju kada je krenula nije imala sve staro. Nije bila ova tabla, nisu bili ove klupe, to je sve bilo staro što smo imali, ali hvala Bogu putem naših akcija Savez Srba nam je pomogao sa centralom na pelete za celu školu, znači sa grejanjem, pa onda nam je uradio mokri čvor, a ovo drugo, hvala Bogu, imamo dosta prijatelja. I evo, ovu tablu smo uspeli da sakupimo sponzore koji su sakupili 3.000 evra, nije to mala suma, i mi smo kupili ultramodernu tablu, znači najnoviji model, tako da deca rade i srpski, radi i rumunski, i što je dobro, nismo uzeli samo za igru, nego tu ima takozvani ti programi, softveri što rade, imamo i srpski jezik i rumunski, i imamo različite škole, kako iz Rumunije i Srbije, sa kojima radimo partnerstva. Velike partnerstva. Onda ko ove klupe, otišao sam i doneo sam iz Nove Moldave. Dobili smo sa direktorima sa svih strana, pa naša deca svi imaju svoje uniforme. Držimo se te ideje da imamo svoj identitet. Znači, to nam je glavno. Volimo da je škola puna šarena, da je stalno nešto da crtamo, režemo, lepimo, stvaramo projekte, radimo, idemo i na puno takmičenja, idemo na tim malim takmičenjama matematike, pa rumunskog, pa srpskog, pa imamo iz Srbije prijatelje iz Filip Višnjice, iz Beograda sa kojima dobro sarađujemo. I onda imamo jednu učiteljicu, Svetlana Ješić, koja radi takozvani program Čitaj za 5.
To je jako dobar nacionalni program u Srbiji gde deca uče da čitaju pravilno srpski jezik. I onda pokušavamo da ovu našu školu izbacimo na nivou velike škole. Jako je lepo da imate puno vanškolskih aktivnosti kojima takođe privlačite decu da dođu da uče u vašoj školi. Pa vanškolske aktivnosti su negde čak 70% rada, iskrenog rada, jer to decu zbližuje, to decu čuva u ovom periodu gde čuješ svakojakve grozote na televiziji i internetu. Dete kada ode, na primjer, bili smo u Beloj crkvi, posetili smo društvo folklora Kud Labudovo okno i otišli smo kod Čeha na njihove fašanke, katoličke fašanke, da vidimo kako oni to rade. Otišli smo, prespavali smo u Savezu Srba u Temišvaru i sutradan vodio sam i na Semenik. I sve ove aktivnosti koje radimo, to su neobavezne aktivnosti. Ja to uvek naglasujem. Roditeljima sve. Nije obavezno. Sad je sutra kada donosu, svi će doneti po neki kolač, na faršanke. Nije obavezno. Da ne bi neko nam prebacivo. Kada kreće školska godina, prvu stvar što rade, one potpisuju neke papire gde mene dozvoljavaju da ja njihovu decu mogu da slikam, mogu da stavim na internetu, mogu da radim sa njima baš školske aktivnosti. Ko ne želi, nije obavezno. Ko ne želi, možda imamo i decu koje neće do vanškolske aktivnosti, one u 12 sati krenu kući, kada se završi školski čas. Mi za vreme tih 4-5 časa, mi radimo samo časove. A vanškolske, to dolazi od 12 do 4 ili od 3 do 4, od 1 do 4, zavisi kako. Ali to je dobro za decu.